Košta 50 € na mesečnom nivou. Drugi paket je 5.000 dinara. A najbolje bi bilo da se skine i da se stavi u neku topliju prostoriju da ne dođe u duboko pražnjenje. Dobrodošli u novu sezonu Udruženja na dva točka. Dragi ljubitelji skutera i poštovaoci kanala, dobrodošli u video u kojem razgovaramo o cenama i o uslugama zimovnika koje motokuće imaju u svojoj ponudi ka svojim korisnicima i čućemo na kraju ovog videa savete od servisera Baneta šta to bi trebalo da preduzmemo kako bi naš motor uvek bio spreman za zimske uslove vožnje. Od ove godine smo počeli da radimo, da pružamo tu vrstu usluge, zimovnik. Košta 50 € na mesečnom nivou i kada klijent dođe, prvo se motocikl pere, da bi se vidjela sva eventualna oštećenja, one se zapisuju. Motocikl se priključuje na održavanje akumulatora i naravno u velikom skladišnom prostoru tu se čuva, može da se uz prethodnu najavu izveze par puta, 3-4 puta u toku tog perioda. Da li veličina motocikla utiče na cenu zimovnika? Ne. Sada trenutno za sve motocikle cena je fiksna. Mi se nalazimo na uglu Dunavske i Dobračine, tu ćete doći. Autokuća Kompresor, odnosno Motorland. Dakle, u srcu Beograda, zimovnik po ceni od 50 €. Tako je. Još jedna stvar, ukoliko neko nije u mogućnosti da dođe, da li vršite uslugu prevoza motocikla do zimovnika? Možemo tako nešto da uradimo, da se dogovorimo. Imamo eksterne saradnike koji se bave prevozom motocikla, naravno i to se naplaćuje. Pretpostavljam po kilometru i odnosno po takvom nekom. Tako je, 0,7 € po kilogramu. Po kilometru. I kada mušterija završi svoj zimski san, došlo je proleće, hoće da izveze motocikl, da li se on ponovo pere, ponovo briše pre nego što izađe zimovnik? Pa, motocikl će u svakom slučaju biti čist, može naravno da se opere, a ono što možemo još da pružimo kao uslugu, pošto imamo servis, možemo da uradimo i servis pred sezonu koji se opet takođe naplaćuje. Jasno. Dakle, vi imate jednu uslugu, jedan paket koji uključuje maltene sve. Tako je, celokupan paket. Divno. Nikola, mnogo ti hvala i mnogo sreće u daljem radu. Hvala. Evo nas u zimovniku Motorlanda. Nikola mi je otvorio vrata ovog magazina i da vam pokažem u stvari šta tu ima i šta se tu radi. Evo ga ovde jedan model je na punjaču. Dakle, X-Town, fino. Dakle, on je tu lepo prikačen, super, ušuškan i on tu uživa. Fine veličine je ovaj magazin. Odnosno zimovnik. Tako da, fino, lepo. Meni deluje ovo onako fino, lepo i toplo. Da kažem toplo, nije vruće, a nije ni hladno. Mislim da je ovo neka optimalna temperatura. I da ovde dvotočkaši mogu baš lepo da prezime zimu. Odlično. To je bilo sve što je nama služilo za ovaj video. Idemo u narednu motokuću, reč je o Frenkiju, odnosno skuteri Beograd na Čukarici i oni imaju njihovu ponudu da vidimo šta oni nude, za koju cenu i u kakvim uslovima. Vidimo se. Motor se doveze ovde u naš maloprodajni objekat na Čukaričkoj padini, Lazarevački drum broj 17. Mi proverimo da li skuter ima nekih fizičkih oštećenja, da li je to sve okej. Motor se odveze u naš zimovnik, naravno o našem trošku, gde se normalno motor prebriše, opere, pokrije i u taj objekat u kom stoje motori, odnosno na zimovnik, znači ne pada temperatura ispod 10 stepeni preko zime. Postoji mogućnost normalno preko zime da se sve odradi što je potrebno njemu, pločice, kočina tečnost, ulje, filteri i to sve, da bi motor kada dođe sezona bio spreman za vožnju. Postoje, da kažem, 3 paketa tog našeg zimovnika. Prvi paket čija je cena 3600 dinara za mesec dana. To je, da kažem, neka osnovna varijanta. Drugi paket je 5000 dinara, gde se, da kažem, motor na 15 dana dopunjava se akumulator i, da kažem, stavlja se na punjač. I paket od 6000 dinara, gde se akumulator zakači na taj pametan punjač i on se konstantno, normalno, po potrebi dopunjava, da bi isto bio, da kažem, spreman i pun kada dođe sezona i odnosno vreme za vožnju. Kada se radi o servisima koje si nam spomenuo, pretpostavljam da je to dodatna mogućnost i opcija koja se vrši po standardnoj ceni autokuće. Upravo tako, servis i tako dalje, jeste.
Da, odlično. I da li postoji neki minimalan broj meseci u kojima je korisnik obavezan da rezerviše svoj zimovnik ili to može da uradi i na mesec i na 2? Naravno, minimalno, da kažem, na mesec dana sad može da bude i to 6 meseci, može da bude i do maja meseca, bukvalno. Znači, ne postoji neka vremensko ograničenje tog perioda, da kaže, zimovnika. I kada se zimnica samog motocikla završi, isto kao i što je mušterija dovezla svoj motocikl na ovu adresu, vi ga o vašem trošku Upravo pratite. tako. A ukoliko bi neko želeo da vi dođete do njegove kućne adrese i odvezete motocikl u zimovnik? I ta mogućnost postoji i ta, kažem, to se plaća po nekom redovnom cenovniku. Nije bitno da li on ima 50 ili 500 kubika, to uopšte nije bitno. I pretpostavljam da je zimovnik redovno obezbeđen sa kamerama, sa obezbeđenjem. Naravno, sa kamerama i temperatura nikad ne pada ispod 10 stepeni, tu postoje kamere, fizičko obezbeđenje i tako dalje. Odlično. Marko, mnogo ti hvala na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. Hvala vam. Ovom prilikom, nažalost, nismo mogli da snimimo zimovnik i da vidimo kako izgleda. Ne sumnjam ja da je to jedna fina ušurkana prostorija, čista, kao nešto i nalik ovoj prethodnoj, gde su motori lepo ušuškani, spremni, zaštićeni. Jedno je sigurno, a to je da su razlike u ceni donekle i osetne, ali i odnos usluga između, recimo, ove dve motokuće, što je apsolutno u redu. Veliki broj nas nema tu mogućnost da priušti sebi topao dom za svoj skuter u nekoj garaži, dnevnoj ili spavaćoj sobi ili u zimovniku, jer opet skuteri u najvećoj meri će se i voziti tokom zime, pa makar i po cenu malog hladnijeg vremena, jer slažete se da nema to cenu stići od tačke A do tačke B, parkirati se bez većeg zadržavanja u gradu. Naš naredni sagovornik je Bane, serviser auto kuće Frenki, koju će nam dati one sve osnovne, odnosno potrebne savete šta i kako učiniti kako bi motor, odnosno skuter, bio u dobrom stanju, spremnom stanju i u slučaju zimovnika i u slučaju vožnje u zimskim uslovima. Kao i u toku vozne sezone, najbolje bi bilo da pritisak u pneumaticima bude kakav treba, da se dospe goriva do vrha, jel te što se kaže, i da se vozilo svaki 7 do 10 dana upali, da odrade svi sistemi i da se provoza to vozilo, da odrade svi sistemi, amortizeri, ogibljenje, silen blokovi, kočnice i tako dalje. To semerinzi i sve ostalo što da ne zapekne tokom zime. To bi bilo najidealnije ako može vozilo da se provoza, znači barem jednom u 7 do 10 dana. Evo što si rekao što se tiče goriva, da li je to sad tabu tema, dospeti do vrha, bez obzira na to od kog materijala je rezervoar? Pa da, uglavnom to je kod metalnih rezervoara da se ne pravi kondens, da ne korodira, zato što u dosta situacija korodira taj metalni rezervoar i onda ta korozija dalje utiče na sistem ubrizgavanja goriva i pravi probleme. Dakle, pun rezervoar i mirna glava. Tako je. Zato što kad ima vazdušni prostor, onda se pravi temperaturna razlika i pravi se taj kondens, što se pokazalo u više slučajeva, tako da je to provereno. Divno. Što se tiče samog akumulatora, ukoliko će neko držati svoj motor, skuter u spavaćoj ili u dnevnoj sobi i neće ga voziti duže vreme, da li se preporučuje skinuti taj akumulator ili ako je temperatura sobe odgovarajuća da se tu akumulator ostavi unutra? Ako je temperatura sobe iznad 10-15 stepeni, jel te što se kaže, nek ostane na vozilu i najbolje bi bilo da se pali, kažem opet, jednom nedeljno, jednom u 2 nedelje, to bi nešto najoptimalnije bilo. Ali ako nema uslova da se pali često, onda može da se skine i da se stavi na neki pametni punjač, da ga održava tokom zime, da održava da ima neki napon i da ne padne u duboko pražnjenje. Za sve nas koji ćemo voziti svoj motor i tokom zimskog perioda, staviti ga pod siradu na milost i nemilost temperature i vremena. Šta se tu dešava sa akumulatorom? Da li njega treba skinuti kako se on ne bi izložio zimi ili ostaviti pa ga paliti svaki drugi, treći dan? Gde je tu sredina? Tu sve zavisi sad i od vozila i od stanja akumulatora i stanja samog vozila i da li vam je pristupačno da ga palite svaki drugi, treći dan, da ga vadite ispod sirade i tako dalje.
Ono što ponavljam, najbolje bi bilo da se skine i da se stavi u neku topliju prostoriju, da ne dođe u duboko pražnjenje. Ako imate uslova da ga palite i da ga vozite i tokom zime, motoru to najviše prija. Ukoliko je nekom akumulatoru došao kraj, treba ga zameniti, kupiti, da li bi to bilo dobro raditi sad pred zimu i ostaviti skuter napolje, zajedno sa akumulatorom unutra, ili sačekati lepše vreme? Sačekati proleće, to je najpametnije, i na proleće staviti nov akumulator i da ste sigurni da će vam najduže trajati, zato što će tokom celog leta imati redovno dopunjavanje i pravilno će biti korišćen. Što se tiče malog servisa, da li i promena ulja, zamena i filtera, da li se to više savjetuje uraditi sad u kasnu jesen ili opet na proleće? Ja uvek preporučujem to s proleća, s početka sezone, da se prekontroliše sve, provere se svi sistemi, znači i rashladni sistemi, i pneumatici, i ogibljenje, i servis se odradi kompletno, tako da budete sigurni da imate pouzdano vozilo. Bane, mnogo ti hvala i mnogo sreće u daljem radu. Hvala puno. Hvala Banetu i svim sagovornicima koji su doprineli i od ovog videa napravili ono što i treba da bude. Da li ćete vaš motor ostaviti negde u zimovnik, da li ćete se poslužiti nečijom garažom, da li ćete ga smestiti u svoju dnevnu, odnosno spavaću sobu, ili ćete ga ostaviti na vama dostupno mesto blizu vašeg mesta stanovanja pod ciradom, uvek spremnog da vam izađe u susret, pa čak i kada grune sunce i neko lepše vreme za obavljanje vaših poslova. A do nekog našeg narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju.